Pre nego što vas upoznam sa našim narednim gostima, da podelimo 2 puta po 2 karte za novogodišnji gala koncert. Zaista veliki koncert, Stanislav Binički. Imaćete priliku da budete u velikoj dvorani Sava centra 21. u 20 časova. Za najbrže 2 puta po 2 karte, 3612 111. Šta je bitno za nas? Bitno je da preventivno utičemo na naše zdravlje, pa da se bavimo sportom pre svega. Kako to na najbolji mogući način da učinimo? Pa evo, čućete u narednih nekoliko minuta. Sa nama Aleksandra Paunić, koordinator Teniskog saveza Beograda i trener u teniskom klubu Step In. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Katarina Mižić, trener teniskog kluba Trim. Dobro jutro. Tenis jeste u fokusu, posebno kada postižemo izvanredne uspehe, ali to je možda i nešto što nas motiviše da zaista krenu i naša deca i svako od nas zaista da se na pravi način brine o svom zdravlju. Koliko je to bitno? Pa, sport pre svega je vrlo bitan. Mislim, posebno u današnje vreme ovih kompjutera, novih tehnologija i tako dalje. Eto, tenis je u žiži nekog interesovanja upravo zbog uspeha naših igrača. Ali eto, vrlo je bitno i za decu, ali i za odrasle da se rekreiraju, a to je ono o čemu mi danas hoćemo da pričamo danas. Koliko možemo da motivišemo žene i uopšte decu? Šta je zapravo akcija, odnosno negde fokus kada je u pitanju i Teniski savez Beograda i uopšte klubovi koji su tu okupljeni? Kako možemo da pomognemo? Pa evo, Teniski savez Beograda, pre svega, pored tih nekih osnovnih aktivnosti u takmičarskom tenisu, u svim konkurencijama, od najmlađih do onih najstarijih seniora, odlučio da u narednoj godini se posveti malo više tom nekom rekreativnom, pre svega ženskom tenisu. Nama je cilj da ga malo više popularizujemo, da pozovemo što više žena i privučemo u tenis, da se njime bave rekreativno i zabave, da to bude neki vid rekreacije, da ne bude samo aerobik, teretani i tako dalje i da prikažemo da je to nešto zabavno, a da ne mora puno da košta. Zaista možda postoje malo predrasude o tenisu kao veoma skupom sportu. O cenama i tako dalje, ali negde, evo, mi gledamo malo i pokrivanje, gledamo fotografije koje ste nam spremili, ali evo da pitamo upravo Katarinu. Katarina, koliko je bitno i na koji način mi možemo da motivišemo, kako bih rekla, žene koje jednostavno sad nemaju predispozicije da se takmiče, nego žene koje su možda u godinama imali ograničenje što se tiče toga i uopšte životne dobi, kada krenuti, kada i na koji način motivisati žene koje rade pa da na, recimo, one slobodne trenutke iskoriste umesto, ne znam, recimo sedenje u nekom kafiću, već da se bave malo sportom. Pa evo, mi smo kao klub imali ideju da napravimo jedno takmičenje za žene 30 plus, znači preko 30 godina, gde bi one mogle, sem takmičenja, da se i druže, da se tu dese neka nova poznanstva, upoznavanja. Naprimer, teniski klub Trim za vikend pravi turnir koji se zove Ice Queen 2013. na kome će učestvovati profili svih žena. Mislim, znači, tu ima i domaćica i žena iz poslovnog sveta, doktori, advokati. Ali one starije preko 30. Šalim se, naravno, za dame koje su preko 30 pa nadalje. Nikad nije kasno da se uključimo, da, u treniranje uopšte? Naravno da nije kasno. Mislim, tenis je jako lep sport zato što tu nema nekih ograničenja. Znači, želimo da razbijemo jednu predrasudu da je sad tenis preskup sport. Možda jeste za profesionalno bavljanje sportom, ali za rekreativno nije. Znači, tu možete da se skupite 2, 3, 4 žene. Postoje i grupni treninzi u klubovima koji nisu skupi. Vrlo je zanimljiv sport. Tako da... Je li težak? Sad meni recite ovako, neko ko se nikad nije uhvatio rekete, nikad nije bavio, recimo, ja da sutra krenem da treniram, za koliko mogu da savladam neke osnove? Pa sad, sve je individualna stvar. Mislim, to je od čoveka do čoveka, ali realno sa nekim dobrim programom trenažnim može za mesec, 2 dana sigurno da se savladaju neke osnove tenisa, da se nauče osnovni udarci i da se krene dalje. Kažem, tenis je nešto što se usavršava stalno i za to ne postoji vremensko ograničenje kad je kraj prosto. Tako da treba vremena sigurno, ali nudi mnogo mogućnosti. Znači, za mesec, 2 dana mogu da se savladaju neke osnove, a onda sutra prijateljica sa drugom ženom koju, znači, mogu da se sklope prijateljstva i posle mogu zajedno da iznajme teren, da igraju same, ne treba im ni trener, niko i da se nastave sa tim svojim usavršavanjem i da igraju turnire, recimo. Evo, jedan primer, mislim,
direktorka našeg kluba, Stanojka Mrkić. Ona je počela da se bavi rekreativno tenisom pre par godina, sticajem okolnosti. I deca su je se počela baviti, onda je tako i ona. I evo, posle par godina ona je čak učestvovala na turniru koji organizuje Međunarodna teniska asocijacija. Sad mogu li deca i roditelji zajedno treniraju i kako to funkcioniše i šta je moguće uraditi uopšte na tom polju, motivisati, šta vi možete da uradite i kao Teniski savez Beograda i uopšte klubovi koji ovde postoje? Kad smo kod dece, eto, Teniski savez Beograda već više od 2 godine sprovodi taj program Tenis TNS, čiji sam i ja koordinator. To je program upravo prilagođen najmlađoj deci do 10 godina i ide se po razvojnim stupnjevima od tog nekog crvenog nivoa preko narandžastog i zelenog. To su nazivi. Crveni nivo je taj najmanji početni nivo gde se radi na mini terenu sa decom do 8 godina i ostalim početnicima. Znači, to ne znači samo deca koji imaju 8 godina, nego kada krenu, ulaze u tenis tako postupno. Nije više da stanu odmah na zadnju liniju, na osnovnu liniju i da igraju sa pravim lopticama za odrasle, jer je to nešto što nije njima prilagođeno, a kasnije dolazi možda i do nekih povreda koje možda se ne manifestuju u prvom trenutku, ali dolaze kasnije do loše tehnike i to je ono što mi sada pokušavamo u većini klubova da sprovedemo, što se u mnogim i radi klubovima. Važno je za roditelje da pronađu, ako traže mesto za dete, da pronađu klub u kom se radi upravo po tim nivoima. Jeste, tu su mekše loptice, lakše loptice, manje mreže i reketi i sve deci prilagođeno upravo da se oni na tom malom terenu osjećaju kao odrastao čovek na velikom. Tako je, jer za njih je to kao da ih stavite, mislim kao da odraslog čoveka recimo stavite, to postoji neko pravilo, na odbojkaški teren da igra tenis, što je apsolutno... Mogu misliti da prilagođen uopšte da se da. A eto, roditelji konkretno kod nas u klubu postoje programi za decu i mogu da kažem da najveći broj rekreativnih igrača kod nas upravo roditelji dece koje treniraju kod nas. Tako da su oni zavoleli tenis u svoju decu i počeli da igraju, da treniraju upravo u tim grupnim programima i sada igraju mnogi turnire. Mame isto igraju na Trimu sada turnir. Pa to hajde da pozovemo i da vidimo... Ja bih ovom prilikom pozvala ljude, žene naročito, koje interesuje da dođu. Evo, turnir traje, danas počinju u 5 sati prvi mečevi i turnir traje do utorak je finale. Biće puno druženja uz muziku, skuvano vino, puno interesantnih mečeva. Kuvano vino, muzika, druženje, tenis, sve na jednom mestu, zima tamo, to sve novogodišnje raspoloženje. Idealno. Da kažemo gde? To je teniski klub Trim u Košutnjaku, u ulici Kneza Višeslava. To je kod ski staze, tu negdje u tom delu? Ne, to je odmah pored Zavoda za sport. Odlično, pored Zavoda za sport. Teniski klub Trim. Već danas od 17 časova, a sutra od koliko do koliko? Sutra počinju mečevi od 11 i onda ceo vikend traju mečevi i ponedeljak i utorak su polufinala i finala. Pa sjajno, tu je prava prilika da se zajedno. I htela bih ovom prilikom isto da najavim nama u klubu sledećeg vikenda počinje veliki međunarodni turnir za decu do 12 godina. I to će biti jako interesantno. Dolaze deca iz svih krajeva sveta. Pa eto, ljudi koji interesuje da vide tako nešto, kako igraju deca u tom uzrastu i naša deca tog uzrasta. Neki novi mali šampioni. Hajmo neke sajtove, broje telefona, kako da kontaktiraju? Pa mogu na sajt Teniskog saveza Beograda pre svega uvek otići. Znači, tamo postoji informacije o svim klubovima u Beogradu, brojevi telefona, adrese. Takođe postoji informacije o svim turnirima koji se održavaju ovim zvaničnim u svim konkurencijama od tih najmlađih do 8 godina do seniorskih turnira. I eto, mogu sajtove naših klubova da uvek posete, Stepin i Trim. Teka Trim. I imamo i stranice oba kluba imaju na Facebooku. I Facebook, jeste. Znači, teniski klubovi Stepin i Trim. Sve informacije, a tu je i sajt Teniskog saveza Beograd. Hvala mnogo što ste bili ovog jutra sa nama. Hvala vam. Ovim završavamo ovaj prvi deo jutarnjeg programa.